to vezme, za to by se opet ima. Samo kruži. Gdje si? Gdje si, direktore? Šta je? Ej, nisi ništa propustio. Da, da. Ajde, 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 mali. Ajde. Bra, joj. Milane. Jabuko. Šta je ono, Braško kuvač, onaj zadnji koji je ono kukala tonight, onaj 2000... Da si vidio juče, šestice? Treće godište. Ja ne znam šta je, znači sve jedan je neki bio. Džeron je, ovo je tvoj neki. A ovo nema šanse, ne 2008 godište da ide. Ovo je bilje sve. Eko Veron je blok tebi. Možda ima još Veron. Ajde, Milan, ajde. Daži! Gaži ga, gaži ga. Pa pani, ako ne možeš. E, sad je gotovo. Jebi ga. Trebao je pašt. Brate, 76. Ajde, ne moram čim ga povukao, usporio. Videli Martina juče. Pa Martin je druži. Bila fina prilika za... Časta ti za njega pički tim. A isti ću mali. Ovo glavim. U septembru rođen 2000. Iz kompanja, iz... Ovo je negdje sa njima došao. Ja zovem Čevrana. Ja je laki. Eđa! Petru 2008. Vidi, gledaš Igora, gledaš njega. Kako si Igora, pogledu njega gledaš. Jači od mene. Probaj! Bravo! Jebite, bravo! Dobro, dobro je! Možda malo jači. Možda malo jači. Ja u Buraniju. A bez jeban će ti kaži. Nisam već fino. Trine nešto krivo njega kad je uvijek krivo. Šta si rekao? Viš šta, brate, u redu. Rekao, sad će mu sažiti. A samo škripić dobio. Ja sam ostavio malo bolji dio trenerice. Kratki ima došao i... Škripi čovječ. Čekaj, čovječ nije bilo tako. Sad ćemo kada da posvojice. Bravo, bravo. Dobro, dobro, šta je žuti, kad ste imali? Zato je moć, kako bi sad jedno sjedlo. Uvešće, 3-1. Ali bilo šta se neko što je bilo šta. Bravo! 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 Pitne koga hrani. Koji je majstor? Svaka Ko je opet Veronja? Bravo!
A ja gledam koji je rečan. Ajde, Beronje! Što kaže moj starac, jako big od Bravo! Bravo! Dobro! Sad ovaj gol. Kaže napadni ga ti. Šta je, zabio ga što je to ušto? Šta je vredno? Ne budemo se meni isto. Ne, si li 6 metara? Ovi su odmah 12 metara. Ja, mene još. Manje boli. Ha? Znaš, pobjegli ga. A nije vijedno što je to ono kolike. Ja sam stisirao je Božan Šer. On ima plave oči, plavo zelene oči, njemu svetamo. I ne znam, ovo se ne znam zašto ne znam. Hvala, ne. Ovdje ne vidi se, ali si na otkom da je Milan! Jeste, nije se dobro. Vede, lara, širina! Šire još! Ali jedan, nešto. Neko ga nazvao Milu. I niko se ne okrene da gleda gol. Evo sad se ovdje.
su veće opšte. Ovo nije bila Žunja. Znate, kako brani ovaj moj? Kaže, ja čuš da nešto zvoni. Kaže, zvoni vas i ja i pečka. Kaže, tim zate glomcem, sam rekao. Ajde, Ajde, Milan! Milan, naprijed! Ne, ostaj! Kako nije to jasno? Milane! O, ne, dobro, uvek nije došlo. Sad te goni Milanu, nije ofsajd. Sad je ovo, kaj je moj, bravo moj. Ajde, ajde bravo. Sad nije ofsajd. Nije, alo daj moj, alo! Juče je Zeko dao čizmu. Vidi čovjek bolji boj. Juče je Zeko dao čizmu. Pa bilo je tu između. Laze. Bravo. Sad prosto. Druga. Napad. Nije, prolećela mu je preko noge ta čula. Bravo, Đule. Preletela mu. Jednom mu tako preletela pa tamo. Ne, tamo se vidi da je. Tamo je babara Jovića. Strana, otvori, otvori liniju. Jače paseve, jeveni, Miša.
Hajde Duk, evo ga. Evo ga, pa hajde Duk, druga! Jeben. Čekaj, Bože, što je ovog tijela. Ledo je stalo da je neđena. Da je riješi, riješi ovo. Dobro,
Ne damo jedno. Kad je vidio opet lop? Vidio naša kratica. Dobro, ovaj gol.
Pa nisam ga poznao. Prošli put je nosio nešto žuto. I ovaj vule. Šta ti je zbjelo? Ovo je bio na polovini, a ovo je bio na polovini.
Sad ne svidaš majmune. Ajde Milane, Milane, ide, šredi. Bravo. Kaži ga. Ne može bre. Bravo. Bravo. Daj ga. Daj ga. Ajde, sad. Vidi golovi, to je. Bravo, bre. Bravo. Bravo, matori. Brani ste ti ovo. Nije znao gdje, ni čemu je gol orijentacije. Mali brzo. Ali ne može nagle da daš 5 metra već. A sad ima 170. Ma ja spržiš iz repetitor daleko. Ubio si i vajfaj. Tu žena gleda se. A? Ko gleda? No, na ko stigne. Tom potu vetare. Bravo, Stevani. Bravo, mali.
Ugo, ugo! Aj, 3-0. Brže šuta je. Ja, korner. Šta, došao mi se vode, došao mi se vode. Pa šta je za? Probaj. Linju tralja oko sada. Šta je? Evo. Evo imate odlovke samo za gledanje. Ajde, Boris, ajde. Sam. Leva, leva, leva. Bravo! Bravo! Bravo, dečo! 3-0. Od kuvaca. Šta mislim će poveću pisati ovaj rezultat na njegovu? A? Na onu njegovu stranicu. Poveću pisati što? Snima sužno. Pošteni, prepošteni. Brat. Evo ga Riki u live. Jesi Riki! Opa vreme. Kasno se uključio, Riki 3-0 je za nas. Ješ iz offside. Bolje bi spasio. Malo prije, ako ćeš vjerovati. Da. Na smrđi mati ne ide na mir, sigurno. Nego na gome. Ne znam ja. Ovaj dvojci ti gleda dobri plaš. Ne plaš. Ja sam tu promenadio. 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 Ja sam tu
E sad. Ajde, mali, ajde. Ajde, ajde, bravo, Ugo, sam. Idi, Sergej. Idi, Sergej. Daj mu je posljednju. Ne, daj nekom. Bravo. Aj, Vuko, najviše treba. Na Beron je uzao pare, a prodao tako. Eno ga s rođom, tamo s rođom. Stali se. Stali se s rođom. Rođo, ovo je veliko. Pa fiće bo! Šta se uključe? Koga ti sviđaš, majke? Koliko je ovo kupo, brate? Ajde, brži si od njega dva puta. Nema upojena. Nije niko rekao. Autorska prava, ovo, ono. No, možda i u Romengu je. Možda će nam vrću broje. Žena da pogađa zvijezde, jedno godin dana džabe. Je brutala. Kakao. Oh sad ti je smetno, vidiš kad dođe na čin. Ajde, sad! Dama se nije zapo, dama. Ajde. Bravo. Krenica lica nema nikada. Kide ga, kide ga. Daj mu, pruži mu je u prostor. Bravo. Nema i za njom jebote, lopta te jebala, kad mu je dao? Vreme. Pa naravno će stati. Ali to tako ovo tri puta. Znam, nema veze. Šta ima veze, da idu
trčiku bez veze. Nije što dobio tri vode, dobiš četvrtu. A, dobit ćeš. Pa nije ovce, ne mora izdržati više. Prije saš bivu. Aj. Prije bivu. Šta, što sad ne doda? Svakim kutu. E, dosta. Koristili ste 80%. Šta, ne daj? Šta? 80%. Imam još 20%. Ti prijavljaj na pravoj adresi. Ja ću šojtru kad ti murija dođe. Nosi rubenice, Bog tebe. Sudski nalog. Jeste vi juče prenosili rubenicu? Live stream. Dragi korisnici iz Kodiške, evo, već dobijem. 10% interneta. Evo će mi. Poštovani. Kutbe! I se bi. Kutu ti je pemio. I da ga zavim. Dobar je za mojte. Koliko se potroše, nastaje može doći do uvećanja računa. Čitaj naglasno, bolje zapamti. Tek mora zapamti. Stavi telefon pod jastuk, može da boreš. Bro, bro! Aj, izdeš. Nižeš mi tešti. 20. 10 dana. Matej, praži 4. Ovo samo neki može šutirat od dalje. Pa daj, ne može ni da baci. Sada je rok i idu. Martin je upitan da to baci. Ovdje glasam. Ovdje Martin. Nije sad pomoći što je dobro da se ubine. Zajebi ti. On je ukrao 15 sekundi, 20. Golmani su najbolji drugari od futbolera. Ajde, ovaj što. Ne znam da ne treći budu da. Ja ne znam ni ja znam da Bravo.
sada jednu izgubljenu, jednu dobijenu. Je li ovo druga nam utakmica? Treća. Treća. Ajde, smajamo. Molim se, vidimo se, kamerman.